Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate još jedan intervju u izdanju Balkan Info produkcije. Ja sam Ivana Antonijević, a naš današnji gost je Siniša Labust, džudista i vrhunski slikar. Siniša, dobar dan i dobro nam došao u Balkan Info. Dobar dan, Ivana, i bolje vas našao. Ovo je tvoje prvo gostovanje. Nadam se, ne i poslednje. Tako je, i nadam se da ćemo se uskoro više puta sretati ovde i imati vrlo zanimljive priče. Hajde da krenemo da kažemo da si ti čovek iza koga je jedan veoma interesantan život ili životni put, kome su dve umetnosti totalno različite uticale na dalji životni tok i sudbinu, a to mogu da kažem je kimono i štafela i četkica. Dakle, vrhunski džudista, kapitan, tako, bivši kapitan Prvo Rakovica, pa kasnije Crvene zvezde, i isto tako majstorski slikar, učenik Tapijeve škole, hiperrealizma, ali kasnije izgradio svoj stil, čije su slike se nalaze svuda po svetu. Hajde krenemo kako je sve to počelo, recimo, od tvog detinjstva. Gde si ti odrastao i kako je bilo tvoje detinjstvo? Detinjstvo vrlo obično, kao i kod većine ljudi moje generacije. Znači, rođen sam 71. godine u Zagrebu, redovno išao u školu, tad je bilo malo drugačije vreme nego danas, svi smo otprilike bili jednaki. U kom smislu jednaki, nije bilo nikakvih naročitih klasnih razlika, nosili smo kecelje i papuče u školu, družili se, otprilike je bila razlika, već ono kad smo bili malo veći, Bila je Titova SFRJ, svi su bili pioniri. Otprilike, i pioniri, i što je bilo interesantno, recimo, ne znam, kad smo kasnije odlazili, kad smo već bili mladići od nekih 15-16 godina, pa smo počeli da odlazimo na te žurke i diskoteke, recimo, sin direktora mog oca je mogao da plati dva piva, a ja sam mogao da platim jedno, a moj otac je bio, ne znam, referenc. Znači, neka srednja klasa u toj firmi. Eto, otprilike tako je bilo to druženje u to vreme, što je danas verovatno mladima čudno, jer već, naravno, smatram to nečim jako lošim. Jer već od najranije mladosti stiču te neke navike koje ih ne određuju kao ljude, nego ih određuju u nekom materijalnom položaju i često im to u životu i smeta. I što je rekao Duško Radović, ima tako siromašne dece u Beogradu kojima roditelji ništa nisu mogli da daju osim novca. U moje vreme, kad sam bio mlad, je zaista bilo drugačije. E sad, ono što je interesantno je da sam džudo počeo da treniram dosta kasno. Obično se počinje sa nekih 7 godina kad se krene u školu, ja sam počeo sa 13. Nešto sam malo lutao po nekim drugim sportovima i nije me to nešto naročito privlačilo. Kako sam stao na tatami, ja se bukvalno zaljubio u taj sport. A čekaj da ti pitam, si ti želao da budeš, kad porasteš, recimo, šta si želao da budeš? Si razmišljao o tome? Pa to kao i svako dete. Budiste ili nešto drugo? Što se tiče sporta, zaista nisam imao nikakvih vizija šta bi želeo kao sportista. To je ovako išlo neposredno. Išlo neposredno, opet kažem, drugačije vreme bilo. Mi smo bili po ceo dan na polju. Igrali smo fudbal, košarku, trčali smo, takmičili se, ne znam, u štafetama. Na bazenima smo plivali, nešto što danas zovu školi sa sporta, pa to traje sat vremena, mi smo to na letnjem raspustu radili po 10-11 sati dnevno. To je nažalost što ova mlađa generacija nikad neće više moći da osete tu slobodu i to... Znači, bilo teško utarati u kuću, a danas ja teško svom sinu oduzmem mobilni telefon i nisam ga napolje. Otprilike, to je takva razlika. Tako da smo imali svi mi, dečaci tog vremena, smo imali nekakvu određenu sportsku kulturu. Imali smo dobro razvijenu motoriku, nekakav osjećaj za prostor, znali smo da padnemo, znali smo da ustanemo, znali smo da se popnemo na drvo, ništa nam to nije bilo teško. Kažem, počeo sam džudo da treniram kasno i to je interesantno način na koji sam počeo da treniram. Bile su olimpijske igre 1984. godine u Los Angelesu. Tu je radio naš veliki šampion, i ne samo šampion, nego i jedan čovek koji je plenio u svakom smislu. On je možda pre svega bio filozof. Radomir Kovačević Džigi. On je već pre toga osvojio i olimpijsku i svetsku i evropsku medalju.
I u tom olimpijskom polufinalu on je radio protiv Japanca Saita. Džigi Kovačević je bio čovek visok negde oko 2 metra, imao je 135 kg mišića. Pravo atleta da snima filmove. A i takođe je bio vrstan poznavalac džuda, dugo je bio u Japanu, radio na Kodokanu. Ja sam sad očekivao, a Saito je jedan Japanac onako nizak okrugao kao burence. Njih dvojica kad su ušli u meč, to je bilo nešto smešno. Očekivao se da će za vrlo kratko vreme Džigi da ga pobedi. Međutim, upravo se desilo suprotno. Oni su malo prošetali po tatamiju i Saito ga je bacio tehniku jednu, ajde, u džudovu možda jednu od najpopularnijih, zove se učimata, tako da je Kovačević pao kao malo dete, kao u Tom i Jerry, ono kad vidite da je Jerry dobio nadzemaljsku snagu pobaca Toma. Treska ga onako. Otprilike je takva amplituda bila kako je Džigi pao. Džigi je naravno bio veliki sportista. On je ustao, čestitao u tom trenutku boljem. Mene je fasciniralo kako jedan tako manji borac, u svakom smislu inferiorni u fizičkim karakteristikama, može da pobedi jednog takvog džina koji takođe zna da radi džudo. Nakon toga me tata odveo u judo klub Mladost u Zagrebu. Kako sam stao na tatami, tako sam se zaljubio u taj sport. Znači, i zbog onoga što sam video ranije, i jednostavno ta atmosfera, tad su u to vreme su inače bile zelene, a kraj borilišta je bio crven. Način na koji su se džudisti kretali, kako su radili gimnastiku, kako su se istezali, je meni bio nešto što u to vreme, nešto što mi je delovalo kao jako složeno, jako kompleksno. Nešto kao kruna svih sportova. Kakav je to sport zapravo? Pa, to je sport čudan. Fenomenalan. Mi imamo reklamu često u judovu i to je danas zaštitni znak Svetske judo unije. Judo more than sport, više od sporta. Zašto? Zato što u tom jednom sportu su spojene karakteristike mnogih sportova. Znači, džudista mora da bude i gimnastičar, on mora da bude i dizač stegova, mora da bude izuzetno fizički snažan, mora da bude razgiban, mora da bude eksplozivan, što nas opet navodi na neke sprintere i trčanje na kratkim relacijama. A iznad svega mora da bude tehnički jako obučen. Znači, sve to ne vredi ništa što sam nabrojao malo pre, ako se džudo ne poznaje dobro. A za upoznati džudo dobro, mora da se trenira dosta godina i da se ponavljaju pokreti do iznemoglosti. Čekaj da te pitam, ti si crni pojas? Ja sam crni pojas, ja sam crni pojas treći dan, ja sam to dobio uglavnom na osnovu svojih takmičarskih zasluga. Ja sam zvanično položio, sad će moje kolege da se smeju i da one mi uvek zezaju po tom pitanju, ja sam zvanično položio samo za žuti pojas. Što ne znači da je moje znanje slabije. Ja sam, naravno, radio sam tehnike i vežbao sam, ali nisam polagao za pojaseve. I ove sve pojaseve dalje sam dobio na osnovu rezultata, mada naravno znam da izvedem te tehnike koje su potrebne za taj stepen. Mislim, morala sam da ti pitam jer kao kratista, pa crni pojas, ono, prvi dan, drugi dan, kako to ide, zato pitam da li u judo isto ima crni pojas. Ima, to je malo drugačije u judo, mi se više definišemo preko rezultata nego preko pojaseva. E sad, zašto je taj sport toliko bitan? Mislim, svi ga hvale, kažu da deca kad počinju da se bave nekim sportom, svih upućuju na prvo plivanje, pa onda da nauče, da se nalaze u vodi, pa judo, da nauče tu koordinaciju i onda na kraju sport po izboru. Pa evo, ovako, uvek je bila priča da su neki bazični olimpijski sportovi plivanje, atletika i gimnastika. Judo ima veze i sa gimnastikom i sa atletikom. Judisti moraju uglavnom u nižim kategorijama i kad skidu kilaž mnogo da trče. Da bi razvili pluća, da bi imali izdržljivost veliku u borbi. Jer po novim pravima, a čak i po starim, nije bilo lagano, postoji zlatan poen. Pa neki mečevi traju i po 17 minuta. Sad možete da zamislite, mislim da ne znam koliko je trajao najduže, verovatno preko 20. Sad da možete zamisliti 20 minuta efektivne borbe. Tako da džudisti moraju da budu jako, jako izdržljivi. To je jedan od aspekata džuda. Druga stvar, zašto je džudo toliko lep? Zašto je on toliko izazovan? Jedna stvar je ovo što sam rekao u početku, da borac koji je fizički inferiorniji može da pobedi borca koji je superiorniji. Druga stvar je što svaki džudista, bez obzira na svoju fizičku konstituciju, može da nađe takav džudo, da napravi svoj lični način borenja, znači svoj borilački stil, da sa njim pobeđuje. Mi smo imali paradokse i situacije gotovo neverovatne.
jedan od naših šampiona velikih je recimo Dragomir Bečanović, koji je bio previsok za svoju kategoriju. Prosek njegove kategorije u visini verovatno nije bio viši od 165 cm, a on je bio visok 182 cm. Međutim, on je judo prilagodio sebi tako da je sa 182 cm, znači jednostavno je bio previsok, pretanak. Ljudi ste obično morali da budu nabijeni, snažni. Migina je bio snažan Bečanović, ali on je jednostavno judo taj prilagodio sebi, nožnim tehnikama, velikom izdržljivošću, upornošću je pobeđivo i postoje prvak sveta. Tako da on interesantan zato što nema te fizičke konstitucije i građe koja ne može da nađe mesto u judovu i da bude vrhunski šampion. Recimo, teškaši, to je vrlo zanimljivo, ja sam radio većinu svoje karijere, sam radio super tešku kategoriju. Tu su bile razlike i po 80, pa čak i 100 kg u kilaži. Ja sam radio mečeve sa nekim ljudima koji su imali 200 kg. Ja sam u to vreme imao 112. I oni mogu da se pobede. Postoji način. Znači, to je jedno obilje, jedan skup komplanarnosti koje je vrlo teško ovako opisati rečima, ali koji su svi zajedno u interakciji i čine taj sport zanimljivim, neobičnim i nepredvidivim. To je ovaj lep opis. Neobičan i nepredvidiv. Koliko si ti medalja i turnira osvojio u svojoj karijeri tih svetskih prvenstva? I osvojio ili... Ja u svom takmičarskom bavljenju judom nisam dostigao taj najviši nivo, nisam probio tu barijeru. Evropsko prvenstvo, svetsko prvenstvo i olimpijski, jer ja tu nisam osvojio medalju. Bio sam drugi na studentskom prvenstvu sveta i osvajao sam medalje na Grand Prix-evima, kako bi se oni danas zvali. Bio sam višestruki prvak države, naravno u svim uzrasnim kategorijama, i bio sam par puta prvak države ekipno. Pobeđivao sam neke velike šampione, radio sam odlične mečeve, neizvesne sa drugim nekim velikim šampionima, i to je otprilike ono što su moji takmičarski rezultati. Ono što je kod mene bilo možda kočnica i prepreka, nikoga ne krivim za to što nisam postigao više. Prepreka je bila da sam bio pun energije, temperamentan i mlad, i da sam mislio da uz judo mogu da radim i druge stvari, da mogu i da studiram i da se provodim i da živim malo bezbrižnije, a ko želi da se bavi judom i da osvoji olimpijsku ili svetsku medalju, taj mora u životu da ima samo judo i ništa više. To važi za svaku sferu sporta. Da budeš totalno posvećen samo sportu, da ne možeš da radiš više stvari. Ja ne znam da li je to tako u drugim sportima, ali sam siguran da je u judo tako. Mi danas imamo, moram to da napomenem, mi danas imamo velike šampione, imamo sjajnu organizaciju na čelu sa Ivanom Tudorovom. Napravili smo za zadnjih, recimo, da ne preterujemo, ali za zadnjih 6 godina više rezultata nego što je stara Jugoslavija napravila od 55. Ne do raspada, nego do današnjih dana. Imamo velike šampione, Nemanju Majdova, Aleksandra Kukolja, Darka Brašnjevića, imamo sjajne devojke. Praktično nema velikog takmičenja da se ne vratimo ne sa rezultatom dobrim, nego sa medaljom. To je produkt, verujte, dobre organizacije. Kažem, Ivan Tudorov je tu činio jako mnogo. Država je stala iza sportista, zna se tačno koje su njihove nagrade i kako se oni zbrinjavaju na pravi način. Znači, ko osvoji veliku medalju ima sportsko priznanje, odnosno penziju koju prima od 40 godina do kraja života. Dobiju se novčane nagrade čim se takmičari vrate sa velikih takmičenja. Nešto je tu malo i Svetska judo federacija skočila, pa se dobijaju nagrade i na samim takmičenjima. Tako da su na neki način danas takmičari, što u moje vreme nije bilo ni blizu, materijalno zbrinuti ako probiju tu barijeru i uđu u taj najviši nivo judoa. Ali šta želim da kažem i s tim završavam, današnji borci o kojima ja pričam su takvi judisti koji žive, oni ne treniraju judo, oni žive judo 24 sata. Znači, oni treniraju 2 do 3 puta dnevno, nekad možda i 4, ali i ostatak vremena oni gledaju mečeve, meditiraju, istežu se, rade jogu i praktično su u judovu non stop. A kako izgledaju pripreme za takmičenje? Recimo, ali potrebno puno odricanja kad bi se neko profesionalno bavio? Jako mnogo. Iskreno vam kažem, to su jako retki ljudi koji su sposobni da izdrže takve napore. Judo je sport u kome se puls penje na ne znam koliko, na 200, na pritisak raste. To je
vrlo često se dešava da džudisti na kraju meča ne mogu da zavežu pojas koliko su im ruke oslabljene od tog silnog napora, pluća pucaju. Treba stravična fizička pripremljenost, naravno i tehnička i taktička, da bi se nešto osvojilo. Šta je problem još u džudu? Mislim, problem. Takav je sistem takmičenja. Što se ide bliže finalu, to su mečevi, sve manji razmak između mečeva. I onda su borci sve iscrpljeniji, a njih zovu nazad u borbu. Znači, mora se biti stravično fizički pripremljen da bi se... Naš Nemanja Majdo, kad je osvojio svetsku titulu u Budimpešti 2017. čini mi se godine, izračunali smo da je proveo na tatamiju nešto preko 30 minuta. Radio ne znam koliko puta zlata poja, znači on je bio toliko fizički i psihički pripremljen, da iz meča u meč imao sve teže protivnike, radio sve teže mečeve, radio dugačke mečeve i sve to uspeo da savlada na svoj način, da pobedi i da postane prvak sveta. Što u tom trenutku je to bilo pravo čudo. A recimo, postoji neki zanimljiv događaj sa takmičenja kada si se ti bavio judom? Recimo nešto sa protivnikom, neki peh ili neka borba za koju si mislio da nećeš savladati, a uspeo si. Postoji mnogo zanimljivih, ne znam koliko bi to našim gledalcima bilo zanimljivo. Pa, to nisu sve zanimljivo. Nisu to neke naročito bombastične stvari, jer u džudovu imamo vrlo jak kodeks i vrlo jak ritualni pristup tom sportu. Znači, tu ne dolazi obzir da se razgovara sa sudijom, tu ne dolazi obzir da se nesportski ponašate. Tu svaki pokušaj nesportskog ponašanja se kažnjava ne automatskom diskvalifikacijom, nego dobijete kaznu, ne smijete da se takmičite na niz takmičenja. Znači, dosta je to po jednom japanskoj doktrini, dosta je to svedeno na jednu priču koja je vrlo sportska i vrlo viteška. Tako da je malo se javlja nekih, kako bi sad to rekao, nekih mangupluka koji mogu da reše meč. Ja sam imao jedan slučaj, recimo, kad sam radio protiv prvaka sveta Sergeja Kosarotova. Radili smo na prvenstvu sveta u Tokiju, on je, mislim, u tom trenutku bio aktualni prvak sveta. Mi smo radili drugo kolo. Kad smo počeli meč, to je bilo nešto neverovatno. Znači, to je kao da radite sa bronzanim spomenikom. To je takva snaga, a nije bio mnogo težak. Mi smo obojice imali oko 110 kg tada. U jednom trenutku, ja, kad je počeo meč, mislio sam da nemam nikakve šanse. Iz nekog očaja, nakon nekih dva minuta, ja izvedem jednu tehniku koja, ajde, nije baš u to vreme bilo toliko uobičajena za teškaše, nisku jednu tehniku, ipom sve i nage, i basim Kosarotova, više u nekoj polusvesti. Judo se mora raditi iz podsvesti, iz kičmene srži da bi bio uspešan. Ne možete, kao otprilike kad se čovjek bavi streljaštvom, ne može da nišani metu pa kaže sad ću i onda da pogodi. Metak mora da izleti i da iznenadi onog koji puca. Isto tako u judu, bacanje iznenadi više onog koji baca nego onog koji pada. Ja sam bacio Kosarotova i čuo sam da je sudija dao ipon. To je kraj meča. Međutim, Kosarotov je bio iskusan borac. I kako je pao, on se vratio odmah na mene i zadržao me u parteru. Da on to nije napravio, ja bi skočio, radovao bi se, publika bi odreagovala burno, vratio bi se nazad, proglasio i ja bi taj meč dobio i ko zna dokle bi došao. Međutim, pošto me Kosarotov držao u parteru, ja nisam mogao da ustanem i da odreagujem emotivno u tom trenutku. To je dalo vremena sudijama da se presaberu i jedan sudija sa strane je pokazao na vazari, to je poen manje od ipona, ali borba nije gotova. Meni otprilike bilo jasno šta će da se desi. Kad sam krenuo da se vraćam na početni položaj, vidio sam da i drugi sudija dao vazari, oni su taj ipak poništili, dali su vazari, što je velika prednost. Protiv takvog borca to ne znači jako mnogo, on je pobedio u kasnijem, nakon jednog minuta je on plasirao tehniku, uhvatio me u zahvat, pobedio me. To su takve neke nijanse, neki detalji koji se dešavaju u trenu i koje je vrlo teško pisati, a mogu da donesu ili veliku pobedu ili poraz koji vas vraća opet na početak. A se desi neka neprijatnost, recimo, između takmičara da se stvarno ono ponašaju kao neprijatelji? Gotovo nikad. Gotovo nikad. Bude grubih mečeva, bude mečeva da šutiraju jedne druge preterano, čiste, da prejako rade gard pa dođe do nekakvih udaraca, ali verujte, to je sve na nivou... Veruj, izvini što... Mislim, mi smo i počeli ovako jer se poznajemo, zato da sam rekao naravno, da ti neću persirati. Ali nikada, evo ja ne znam za 40 godina koliko sam ja u ovom sportu i koliko ga pratim,
Pa ja ne znam da je bilo možda dva ili tri incidenta da se neko potukao ili da je bilo neko guranje ili, ne daj Bože, pljuvanje ili, ili takvih stvari. Pa možda dva ili tri puta za 40 godina. A na velikim takmičenjama se, veruj mi, to ne dešava nikada. To je jedna lepa priča. To treba pogledati kako borci uđu, kako se poklone, kako poštuju sudiju, kako poštuju zastavu, kako poštuju Džigora Kana kao osnivača džuda, kako poštuju jedni druge, svoje trenere, druge trenere. Priča viteška. Samo da te pitam, ti si odrastao 90-ih i tada si se profesionalno bavio, počeo džudom. Kako je tada izgledalo za vreme sankcija i one nemaštine 90-ih, ti trenizi, pripreme, takmičenja? Kako se ta, to izvodilo? Jako teško. Jeste putovali i po svetu i kako je to sve, mislim, da li ste neka takmičenja i... To bi ti kratko odgovorio, jer ovaj, ne volim da se sećam načina na koji je to. To je bilo, znači, sa štapa i kanapa, organizacija ta složena. Imali smo i sankcije, imali smo i ovaj, ne znam koliko su naši funkcioneri u tom trenutku bili sposobni da, da izorganizuju to kako treba, a naravno, jedva su čekali organizatori turnira i zbog jednostavno klime i političke koju Srbija u tom trenutku imala. Mi smo naravno predstavljeni kao divljaci, agresori, koljači, pod sankcijama ekonomskim, pod sankcijama sportskim, pa smo tek kasnije počeli, nastupali smo pod drugom zastavom, pod nekim nezavisnim sportistima, putovali smo jako teško, financije su bile nikakve. Mi smo recimo išli na turnire u Rim autobusom, pa se boriš se odmah sutra dan, ne znam, pa ideš u Prag renta karom, pa se boriš sutra dan, znači vrlo otežano, jako je teško bilo. Nije to nikakav izgovor za rezultate koji su mogli biti veći, ali ovaj, baš je to bilo, i financijski smo bili toliko loši, recimo da krenemo u Rim, da nemamo ni šta da jedemo, ponesemo dva sendviča i... U odnosu na ovo što se dešava danas je to nešto što današnji džudisti recimo ne bi ni razumeli. Jedno takmičenje je bilo prvenstvo Europe u Parizu, gde je javljeno džudistima na pola sata do polaska voza, vozom se ide u Pariz, odmah se naravno bori sutra dan, ovaj, da nije novac nađen i da jednostavno ne mogu da idu. I ljudi su iz neke ušteđevine ili su sad zvali, imali su ne znam koliko, pola sata ili sat vremena. Tako ste otišli. Da, zove, tako se otišlo u Pariz. Eto. Jeste osvojili tamo neku nagradu? Ne, ništa. Što nije bilo ni čudo. Moj veliki prijatelj Rival Milinković je, on je bio peti, što je isto bio veliki rezultat tada, on je pobedio velike šampione, ušao u polufinale, onda izgubio od Kosarotova i od Ujea, što se zaista tada smatralo stravičnim rezultatom. I jeste bio ogroman rezultat. Nakon tog mučeničkog puta, to je zaista bio mučenički put. Da, ne znam koliko danas trajao. Ove, prosto nezamislivo mlađim generacijama, oni sve pripremljeno. Potpuno. Kako se ovi, što kažeš, putem kanapa i štapa, ovi, na neku silu sve to, ali to je ta volja koja je i ljubav prema tom sportu i želja za... Želja za pobedom, želja za dokazivanje. E, to je to ono što je u stvari imali smo volja. Imali smo nešto, recimo, što današnje generacije nemaju, imali smo tu međusobnu povezanost, drugarstvo. Mi smo uvijek trenirali zajedno, nismo imali neke solo pripreme, solo treninge, neke posebne trenere, psihologe. Znači, to je bila ekipa ovaj, momaka i devojaka koji su putovali zajedno, delili sve dobro i loše. Bilo je tu puno šala, bilo je tu puno doživljaja raznih. Nekako nosi najlepše uspomene iz tog perioda, bez obzira što je bilo teško. A si nekad veštine ovog sporta primenio u samoodbrani ili u suprotnom? Hoćeš iskreno? Hoću iskreno. Nikada. Nikada nisam volio... Nisam bio u prilici, niti volim nasilje ulično, niti mi je to zanimljivo i ovaj... Ajde, takva sam konstitucija nekako da baš nikome nikad nije ni napadao i zaista nisam... Nemam nikakvih iskustva. Dobro, ti si visok, krupan čovek i neko kad ovako te vidi ne bi pa se ne, zamerio. Ne samo to, nego ja nemam običaj da se svađam s ljudima i da ulazim neke situacije koje smatram da su neprilične. Ako vidim da je u kafani nekakva situacija ovaj, na elektrisan i negativno iziđem ovde. Mislim, uopšte nemam potrebe da se obračunam na takav način. Zato što bi to možda moglo i tragično se završi, i zbog snage i svega, mislim, od... Ne znam, ne želim da isprobam. Kaži mi, ovi, probao si kao sudija? Ja sam, jedno vreme sam sudio i, ovaj, ajde, tako drugi kažu da sam sudio dobro i da sam bio jedan od najboljih sudija naših. Hteli su da mi isforsiraju da budem i međunarodni sudija, ja tu nisam video sebe, već sam počeo da slikam, zasnovao sam porodicu.
od slikarstva sam već živeo, zarađivao i onda bi mi to bilo nešto što bi mi oduzimalo mnogo vremena. Jedan deseta godina sam možda sudio na domaćem terenu, na domaćim tatamima i to otprilike bilo to. I to je različito nego kad si sam akter, džudista, kad pa, se boji. Vidi, Ivana, ovako bi ti to objasnio vrlo ovako. Ili isto ovako. Imaš tu isto. Što si bliže meču, to si više u meču. Znači, najviše su u meču takmičari, pa onda sudija, pa onda treneri koji su odmah pored tatamija, pa onda rukovodstvo kluba i onda publika i svi ostali. Sudija je jako puno u meču. Sudija mora da doživljava ono što doživljavaju borci da bi znao da odsudi dobro. Znači prvo mora da bude džudista vrhunski da bi se bavio? Ne mora da bude vrhunski džudista, ali mora da bude džudista koji treba... Ima iskustva... Preduslov je da je trenirao džudo i da je dobro osjećao džudo. Nije morao da bude veliki takmičar, ali mora da dobro osjeća džudo. Jer posle te nijanse, recimo u mečevima, da moraš da vidiš koji je takmičar aktivniji, koji je pasivniji, koji je više iscrpljen, koji radi fall atake, u suštini beži od borbe, a to drugi ne vide, a ti kao sudija u meču moraš to da prepoznaš i da to ili nagradiš ili kazniš. Moram da ti pitam, s obzirom da si odrastao tih 90-ih, kada su Beogradom, kažem, vladeli... kako bih rekla, žestoki beogradski momci asfalta. Si nekad upoznao neke od njih tokom svog bavljenja sportom? Kažeš da nisi nikad bio ili prisustvovao tim nekim konfliktnim situacijama? Pošto je većina od njih se isto bavila sportom, bili su isto... To što se oni bavili sportom nema nikakve veze s ovima što smo se mi bavili sportom. Mi koji smo se bavili sportom na ovaj način smo želeli da postignemo vrhunske rezultate i nikad nismo bili u tim pričama, a njima je to uglavnom bilo kao nešto da doprinesu svom CV-u, što bi se danas reklo, i svom ličnom imidžu. Oni su mogli da se bave sportom kratko vreme, bilo je takvih i kod nas, u judo klubu Rakovica, nažalost, svi su oni pokojni. Koji su to bili, mislim? Bio je Skole Uskoković, recimo, on je radio judo, ali znaš šta je to interesantno? Bilo ih. Zoran Šijan je radio isto kod Srbe Pantića u Zemunu. Oni su bili sasvim drugačiji kad dođe na trening. Oni su beskreno poštovali trenera. Za njih je trener bio autoritet. I oni su se ponašali vrlo lepo na treningu. Šta su oni radili dalje? Mi se nismo u to uključivali. Meni je recimo Skola čak pomogao u par navrata, je platio nekakve moje akcije, neke turnire. Smatrao je da sam ja tako perspektivan džudista. On je naravno imao mnogo novaca, ali su se oni ponašali krajnje džentlmenski, korektno i gospodski kad su bili na tatamiju. Ovi koji su trenirali judo, za ove druge ne znam. Zoran Šijan, znam da je kasnije, on je napravio neku karijeru u kickboksu, ali njegovo osnovno, i on je to uvek i napominjao, da je judo jedini pravi borilački sport i on je početke svoje neke imao kod Srbe Pantića u Zemunu. Srbe Pantić je inače nešto, naš prijatelj i judo trener, jedan sjajan čovjek koji je bio, ono što je Čitaković bio u Rvanju, otprilike da te momke sa ulice, da ne bi pravili gluposti, da ne bi išli putem kriminala, da ih ipak malo usmeri ka sportu, ono što je Čitaković radio u Beogradu, to je Srbo Pantić radio u Zemunu. I Zoran Šijan je kod njega počeo da trenira. Stanka Savčić je isto bila učenik pokojnog ćire. Je li tako? Jest. Eto. Tako da je ona jedna od retkih žena koja je posle nastavila karijeru kickbokserke. I ona je bila naš gost. E, lepo, drago mi je. Ja znam da se znate tako, zato sam je ispomenula. Kaži mi, već više od 20 godina se baviš slikanjem. Kako si uopšte od profesionalnog sportiste uletao u totalno drugu umetnost? Za mene je to spojivo, jer smatram da sport i slikarstvo su itekako povezani, kao sport i gluma, slikarstvo i gluma, da ove umetnosti imaju ipak neku vezu, neku nit koja ih spaja. Šta je tu presudilo? Pa eto, drago mi da ti to tako gledaš, ti to gledaš malo šire. I malo je ljudi koji, nemoj da misliš da ti laskam, ali malo ljudi koji imaju takav jedan duhovni pristup da mogu da shvate da su to stvari srodne. Ti si lepo na početku kad si najavljivala emisiju rekla da sam ja spojio dve umetnosti. To je zaista tako. Džudo je umetnost duha i tela, a slikarstvo je umetnost duha, duha, srca i ruke.
To su dve stvari koje se međusobno čak isprepliću. Ja tekovine džuda koje sam naučio vrlo, ne vrlo često, nego svakodnevno praktikujem i u slikarstvu. A ušao sam u svet umetnosti na najlepši mogući način. Ti nešto znaš o tome, mi smo se u to vreme dosta intenzivno izložili. Znam, sad ćeš ti da pričaš. A sad ću ja to da ispričam, ti si ovako napravio lepu najavu. Moja mama je jako lepo slikala i očigledno je da posjedujem nekakav slikarski talent. I ceo život sam nešto crtao, slikao, imao sam dobre ocene iz tog likovnog obrazovanja. Uvijek mi je bilo zanimljivo, recimo, da radim neke portrete olovkom zamišljene. Nisam slikao neke konkretne ljude, nego sam, ajde recimo, da nacrtam mornara. Kako ja zamišljam mornara, recimo, kako zamišljam vikinga, kako zamišljam Marka Kraljevića. Ceo život sam to radio i s tim se bavio onako ovlaš, nikad nisam mislio da će to da bude moja profesija. To na časovima, recimo, dok je neko dosadno predavanje. Baš tada, ali često i van toga. Čim imam negde olovku i papira, nemam nikakvo zaduženje naročito, ja sam to radio. I nastavio sam to da radim i kad sam počeo da se bavim džudom. Naravno, nikad nisam mislio da će to da bude moj poziv pravi. Mama je lepo, kažem, slikala i imala je talenat, ali nije to mogla da razvije zbog nekih porodičnih obaveza, najviše i poslovnih. Ali je radila svoje vreme neke tanjire, je oslikavala sa narodnim nošnjama. I radila je to i temperama, a nešto i uljanim bojama. I meni je ostao taj miris terpentina i lanenog ulja, mi je negde ostao kao dečaku negde u nosu. I kad god bi negde naleteo na nešto tako, to bi pobudilo neke lepe emocije. Zašto sam ja, kako je to počelo? Ja sam upoznao Vuka Bojovića, jednog fantastičnog čoveka, mog velikog prijatelja, učitelja i čoveka koji je pobudio u meni sve ono što je najbolje. On je uspeo da ukoči u meni ono što su neke negativnosti i mane, da to stavim negde na stranu, a ono što je kvalitetno u meni da to razvije, da digne na neki nivo u krajnje, vidim da mi uputi jednu priču od koja ja živim i dan danas. Ja se s njim upoznam pošto sam ljubitelj životinja i gde god sam putovao po svetu kao sportista, kao džudista, sam odlazio u zoološke vrtove. A pošto je Vuk bio predsednik našeg saveza, bio je predsednik i džudo saveza Srbije i Beograda. To malo ko zna. Nekad je i putovao s nama. Ja sam se tu upoznao s njim, on je video da ja imam veliko interesovanje za životinje i ja sam počeo da dolazim kod njega u zoološki vrt. Počeli smo da se družimo i to smo se najlepše družili kad ja budem negde na nekom putovanju, ne znam, u Briselu ili u Minhenu, Beču, u tim velikim evropskim gradovima koji imaju svi sjajne zoološke vrtove. Onda jedva čekam kad se vratim da njemu ispričam kako je bilo, kako su vrtovi organizovani, šta mi imamo, oni nemaju. I tako smo uspostavili neki lep odnos. Jedan dan sam ja slučajno našao neke tanjire koji su ostali od mame još od onih njenih slikarskih podviga davnih dana. Našao sam i neke boje. Sad, pošto sam volao životinje, sećam se dobro da sam naslikao belog medveda, naslikao sam slona i naslikao sam gorilu na tim tanjirima. Onako kako sam ja to u tom trenutku znao. I te tanjire odnesem kod Vuka. Ja kažem, da li učitelj, da li ti pogledao nešto šta ja radim? On je volao jako da ga zovem učitelj. Zaista imao veliki uticaj na mene. Ja to njemu odnesem, on to pogleda, bio je vrlo iskren, kao što znaš. Vrlo je bio specifičan, imao je neki specifičan svoj način i ciničnog humora i te iskrenosti, tako da je govorio uglavnom svakome sve što misli, ali na neki svoj način, gde neko, posmatrač sa strane, bi rekao, Bože, mislim, neko bi se uvredio, ali ljudi se nisu uvredjali, nekako su prihvatili to njegovo. Samo mi imao specifičan odnos, o tome ću ti kasnije nešto reći. Uglavnom on je vidio te tanjire i kaže, ovako pogleda, onako malo te nezgađenje, kaže, no mali, šta će ti ovo, baci se, nije to za tebe. Ja studirao ekonomiju u to vreme, studirao sam preko volje, dugo i bezuspešno, na kraju nisam naravno i završio. Šta će se, nije to za tebe, kaže. Mislim, je baš tako rekao ili je upotrebio izraz ono, ove, sranje, mislim, to je bio njegov rečnik, nema veze. Ne moramo mi na televiziji. Ja sam to shvatio tako, to je meni palo toliko teško, ja sam to shvatio kao neko, ne znam, pitanje života, što će on mene da vređa, zato što sam ga volao mnogo. Što će on mene da vređa da to ne valja ništa? Kao da sam ja po vokaciji završio, ne znam, nekakve škole, likovne akademije ili akademije lepih umetnosti ili koliko ih ima, pa sam ja to morao da znam.
sam amater, ja to ne moram da znam. Međutim, mene je to toliko zabolalo. To je mene bukvalno uvredilo. Šta sam ja napravio? Došao kući, kupio neka platna, kupio boje, moja tadašnja devojka, sadašnja supruga, ode i kupi meni kao poklon njen doprinos, jednu fantastičnu knjigu, Brian Banjal, Slikanje i crtanje, tako se zove. Ja malo uz pomoć te knjige, malo sam nešto gledao stare majstore, a imao sam i tu sreću, i to sam isto jako volao, znači kako sam išao po muzejima, tako sam išao i po galerijama, i kako sam išao po Zoološkim vrtovima, tako sam išao i po galerijama i muzejima po svetu, pa sam imao neku predstavu o velikim slikarima, najvećim slikarima praktično svih vremena. Ja drugu seriju naslikam neke portrete i odnesem sad opet na ulicu. I on ovako trzne se i kaže, slušaj mali, ono prvo nije valjalo ništa, ovo drugo, majku, ovdje ima talenta. Kaže, ovo je dobro. Daleko je ovo dobrog. Ovdje se vidi nešto. Da bi ti nešto mogao. Hoće da učiš kod Tapija. A u to vreme je Tapi bio ultra popularan. Znači, otvori terenu, izredne, iziđe Tapi. Bio je stalno na televiziji, na radiju, novinama. Kao slikar pre svega, kao čovek udbe, kao čovek koji je falsifikovao vozne karte, dokumenta, sve što se moglo falsifikovati, on je falsifikovao. Kao jedan beogradski mangup i šmeker i kao čovjek koji ima školu slikanja. Isto vrlo specifično. Ja kažem, hoću kako, neću. Pa... Vuk nazove Tapija, imam jednog malog za tebe, hoćeš da ga primiš? Kaže, hoću. Mali, ja više nisam bio ni mali, ja sam tad imao 27 godina. Mada se i meni sad to čini da sam tad bio mali. Odem kod Tapija, sad očekujem da će to da bude neka uštogljena atmosfera, da će pojam, veličina, on je u to vreme bio naš slikar koji je verovatno od živih slikara koji su bili u Srbiji, sigurno su njegove slike bile najskuplje i bio je najpopularniji. A on je sa mnom počeo da razgovara kao da se znamo 100 godina. On me insistirao da pređemo na ti, iako je on stavio od mene, ne znam, 22 godine. I vidiš, ovo ti ovako, ovo radiš ovako, ovo, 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 i on meni pokloni štafela i poklonim još neke boje, neke lak za slike. Ja kažem, dobro. Nisam mogao dođem sebi, kad sam došao kući dva sata mi još nije bilo dobro, kako takav velikan primi mene potpuno anonimusa i tako razgovara sa mnom. To je bio njegov stil, on je tako funkcionisao. Nakon toga ja nađem neki motiv dosta lep, neki tigrovi u vodi u časopisu National Geographic. I sad po tim Tapijevim preporukama ja uzmem i praktično iskopiram to što sam video na fotografiji, na neki svoj, naravno, način. Kad sam ja to odneo Draganu Tapiju, on kaže, šta je ovo? Pa ja kažem, ja sam, kaže, ali si naslikao, svaka ti čast. Kaže, daj to ostavi meni. Ja kažem, dobro, učitelju, kako, mislim, šta, ja nemam pojma šta se s tim dalje radi. Kako se lakira, kako se uravljuje, gde se kome nudi, kako se to promoviš, ne znam ništa. Zove on mene, pa ja mislim nije prošlo 10 dana. Kaže, ćeš da podaš sliku. Tih tigrova. Ja kažem, hoću, ali ja ne znam ni cenu, kako se to uravljao, ne sikiraj se. Kaže, cena ti je $500. Pa to je u to vreme bilo u realnoj nekoj proporciji, pošto je to bio početak 98. godine, kao, ja mislim, kao danas, pa kao danas više, kao danas 1.500 evra. To je bilo mala slika 40 sa 40. 1.500 evra je bilo, odnosno tih $500 tadašnjih je bilo otprilike dve moje stipendije. Ja kažem, hoću. Kaže, dođi do mene da vidiš kako sam sliku opremio. Ja dođem, ja ne mogu da je poznam, kao da nije isto slika. Znači, on je sliku izlakirao i našao je takve lajsne, on je bio neverovatno spretan za takve stvari. Kao što je bio spretan da naslika detalj, tako je bio spretan da sliku opremi i da sliku proda. Znači, kako su ti tigrovi imali tu divnu mrku boju. Unutrašnja lajsna bila ta mrka. Kako imaju bele obraze, mali paspartu beo. I na kraju, kako imaju crne pruge, jedna crna, divna, lajsna. Onako, prvo što slika je izgledala duplo veća nego ono što sam ja ostavio. Znači, nešto fantastično. Znači, te stvari, kažemo, sporedne, bitne,
čine sliku drugačije. Potpuno. Nemaš pojma, Ivana, u stvari imaš, pa Mina je sestra tvoja, ona je slikarka, ali se vrlo malo bavila tim. Koliko, recimo, ta završna varijanta, lakiranje i uramljivanje, mogu da sliku naprede ili da je unize? Pa ja mislim da, recimo, sigurno 30-40% mogu da je unaprede, a mogu da je unize totalno, da niko neće da je pogleda, ako se stavi pogrešan ram. Izvini što sam te prekinuo. Da, tu je praktično taj početak. Tu je početak, tu je pravi početak. Ja sam video da od toga može da se živi. Imao sam tu sreću da sam imao, kažem, vrlo jake ljude koji su mi nesebično pomogli, ja sam im na to beskrajno zahvalan, oni su nažalost pokojni, ali u mom srcu, u mom duhu, oni su uvek sa mnom. To, i dan danas kad slikam, razmišljam šta će Vuk da mi kaže i kako bi tapi bio sretan da vidi dokle sam stigao sa onim što mi on pokazivao i čemu me učio. Ali imaš neke anegdote vezane za Vuka, recimo, i za... Ajoj. Tapi, ajde za Vuka. Ja mnogo, nego naš zajednički prijatelj Dule Stanojević je bio i gledao sam emisiju, bila je emisija fantastična. Naš gost. Bio je gost i bio je nadahnuti, inspirisan i ti si lepo vodilo sve to. Bilo nešto sjajno. Ja ne bih da ponavljam ono što je on rekao, ali mi smo u tom zoološkom vrtu u kojem smo se družili imali toliko zanimljivosti, anegdota. Ja bih ti možda rekao nešto drugo. Vuk je u tom trenutku sa svojom harizmom i neverovatnim šarmom, druga stvar, svojom intelektualnošću i silnom energijom, a malo i tim ponekad sirovim i grubim, ali vrlo simpatičnim dinarskim goštačkim nastupom, uspeo da u Beogradu skupi elitu. Ne mislim samo intelektualnu, umetničku ili biznis elitu, nego elitu iz bilo kojih branši. Znači, tu je bilo sjajnih majstora, tu je bilo sjajnih zidara, izvođača građevinskih. Ko se dolazio? Pa eto, to je takva jedna lepeza ljudi, da navedem one koji su, recimo, na mene ostavili najjači utisak. Može. Evo, pomenuli smo Duleta Stanojevića. Dolazio je Dušan Abrenović, deda, naš čuveni bokserski sudija, koji je opet imao jedan svoj specifičan šarmič, neki, svi smo ga zvali dedom, iako on nije bio toliko baš stariji da bi bio deda. Zbijali se šale, recimo, na račun njegovih godina, da niko ne može tačno da mu utvrdi godine, da su hteli neki kuvajski šejci da ga, kad su ga videli kakav je, kako je bio krupan čovjek, kako je krupan i koliko je star, da su hteli da ga kupe od njega, možda se napravi kvalitetna nafta. To su bile sve Vukove ideje. Onda pred zadnje, već kad je deda bio malo stariji, a on je bio stariji od Vuka samo 3 godine. To su bile uvek aluzije, deda, dokle ćeš više, pa ne znam, nešto treba da se desi za 5 dana i onda se pravi raspored kako ćemo da putujemo, deda, ti dotle nećeš da izdržiš. Humor malo opor, nekad i grub, nekad i morbidan, ali nekako to u toj priči je sve odgovaralo i eto, Vuk je otišao pre dede, to se tako u životu i dešava. Ko je još dolazio? Dolazio je, recimo, naš najbolji kompozitor, isto moj prijatelj dragi, i on je otišao, svi su otišli, nažalost, prerano, Zoran Simjanović, dolazio je Dušan Kovačević, dolazila je Cesa Bojković, Aleksandar Berček, to su ljudi naše glumišta. Meni je najdraži bio, recimo, Lane Gutović, koji je bio fenomenalan. On, taj način humora, prvo, Lane je bio neverovatno inteligentan, jako obrazovan i jako duhovit, ali mirno i tiho duhovit, nikad se nije nametao. Njegove šale su bile šale, recimo, kao što je Buster Keaton bio u nemom filmu, da se nikad nije nasmejao, tako i Lane s tom flegmatičnom pojavom i s tom mirnim likom, onda samo kaže nešto. Da se sećaš nečega što je tako izjavio? Ma, to su, ja sam išao na njegove programe, na njegove šale. Nema veze, ajde nešto u društvu. Pričao nekom kriminalcu, kaže, kad se neko rodi pod srećnom zvestom, kaže. Za kriminalce? Za kriminalce. Što taj čovjek, kaže, imao sreće u životu. Napravi sad se svi načule kako je on to sreće imao u životu. Kaže, možete da zamislite, naprave neku čeku i pucaju na njega. I on dobije 25 metaka u telo, a samo 3 smrtonosne, kaže. To su, recimo, bili ti... I onda on nakon toga se ne smeje ništa. Zamislite tu sreću ludu. 25 metaka, a samo 3 smrtonosne. On tako priča nonšalantno, sve se smeju. Tako nonšalantno, a sve se smeju. Onda sad ispriča jednu meni dragu priču, ne znam koliko će to da bude smešno, malo je to vulgarno, ali meni je ta priča fantastična.
Nema veze, ovde sve dozvoljeno i pričamo stvari onaka kakve jesu. Ne iskrivljujemo, nego stvarno kakve su bile. Idu neki planinari, turisti i sad pitaju kako se zove koji vrh. I pitaju za jedan vrh, kaže kako se zove ovaj vrh. To Milan Gutović prepričava svoje. To Vane Gutović prepričava. Znači, mislim, sad parafrazirati Lane, to je ludo, ali je, meni ta priča smešna, možda će biti nekom drugom. I gleda jedan planinski vrh i kaže, a ovaj planinski vrh ima specijalnu priču kako je dobio ime. Jedan deda, nije bio ni deda, čovjek srednjih godina. Seo je na taj, pošto tu ima nekakva stena, on je seo na tu stenu i verovatno je malo i popio ranije. Divan sunčan dan, leto, kaže, gleda svoje sinove koji su ispod njega na toj nekoj padini dole i gleda i kaže, kako ja sreću kao čovjek imam. Ovo je neverovatno. A ono momčine, lepo ih videti, skinuli se do pojasa. Dvojica bacaju kamena s ramena, dvojica rvaju. Jedan kosi. Ne zna se koji je lepši. Kaže, o Bože, čim sam ja zaslužio ovakvu sreću da mi daš ovakav porod. Čim sam ja zaslužio ovakvu sreću, ovo je neverovatno da ja imam ovakvu decu, da je ovo, da su ovo nastavljači moji. O, hvala ti Bože mnogo. Hvala, ja ne znam kako da ti se zahvalim. I ono u nekom trenutku se uhvati dole i kaže, ma moram i tebe da poljubim kad si mi napravio ovakvu decu. Sagne se i padne i pogine, slomi vrat. I od tada se taj vrh zove Ljubikur. On je to izmislio. Mislim, to ne, naravno da je izmislio. Ali ta ideja i kako mu to padne na pamet. Verovatno mu je palo na pamet prvo Ljubikur, a onda ispravio čitavu priču oko toga. Kao priču koju nećemo pričati, pričao o tvom tati i mom istom velikom i dragom prijatelju. Možemo istom slobodno. Jednom velikanu, ovaj malom Jovi. Ne, to zaista ne želim pričam tu priču, ona je malo više opala. Ne znam sad koga smo pomenuli, Zokija Simjanovića, da li smo rekli jesmo. Secu Bojković, Dušana Kovačevića, Petra Lalovića. Kakav je Petar Lalović bio šmeker? On ne samo što je snimao emisije za koje treba, znači, takva upornost, izdržljivost, takva želja i volja da se to postigne, znači one ptice koje ne polete, Poslednja oaza, ne znam, u dva dela, a čovjek isto vrcavog duha, isto je imao jednu karakteristiku da je znao što mi kažemo u društvu da pali. Sluša nekakvu priču, neko nekog hvali, onda on samo nešto podvali, on samo ćuti, mirno. Bio veliki šmeker, veliki čovjek i vrt je bio prepun takvih ljudi. Prepun takvih ljudi koji su briljirali i koji su... Ali u suštini je meni, i to je interesantno, kad se skupe u vrtu svi, onda naravno, onda tu ide priča se i razvuče i svako bi hteo da bude duhovit i pametan i da se njegova sluša, naravno uvijek se na kraju slušalo Vukova, pošto on tu bio domaćin i volio je da bude glavni, ali ja sam najviše volao da provodim vreme sa Vukom nasamo i ajde, nekad se događalo da sam imao i priliku da po ceo dan provedemo zajedno, ne nekad, nego često puta. I to je bilo nešto nevjerojatno. Leti, recimo, dođem kod njega u vrtu u 8 sati, mi sednemo u 8, počnemo priču, pogledamo na sat, 8 uveče. Niti smo gladni, ni žedni, Vuk je jako voleo poeziju, voleo da recituje. Ja sam nekad, kao mlađi, ajde, nešto malo i pisao pesme, diša, dečije. On me uputio da čitam Ljermontova, Puškina, Igoa, Jesenjina najviše. Znali smo da recitujemo, znali smo da pričamo o raznim stvarima, upijao sam sve što je on rekao, način na koji on doživljavao stvari, kako je to bilo filozofski, a kako je bilo duhovito. Način na koji je razgovarao sa ženama, način na koji im se blago udvarao iz daleka, to je bilo fantastično. E tu je opet sa tvojim tatom, koji je meni isto u životu mnogo pomogao, Jovo, naš čuveni novinar ilustrovane politike, koji je bio isto erudita na svoj način. Oni su imali isto zajedničke dogodovštine neviđene, a u suštini je Jovo bio jedini pravi oponent Vuku. Svi su manje ili više Vuku povlađivali i kad je to bio i humor neki na račun Vuka, on je bio blaga. Jovo je bio oštar i uvek je bio u kontri Vuku i neke stvari koje su ovako malo intimne, Jovo je to vrlo lako pretakao u reči i tako, uvek je Vuka proglašavao gorštakom, gorštakom, severnim Crnogorcem, kako već njih zezaju stojseri, šta ja znam, pomalo i divljakom, a Jovo je bio fina beogradska priča,
svirao je instrumente, svirao je klavir, svirao je gitaru, svirao je... I onda je on, oni su imali jedan vrlo zdrav humor, gde je Vuk zvezao Jovu kao večito i neiživljeno dete, a Jovo Vuka kao čoveka krutog, malo i sirovog, kojeg je bilo teško oblikovati. I onda je tu naravno isto bilo vrlo zanimljivih priča. Jedna od zanimljivih priča Vukovih je bila... Jovo ima neku peglicu, ali tako? Vi ste se vozili u toj peglici. Kod te peglice uvijek bilo problema, to se kvarilo, to išlo, nije išlo, ovo, ono. I jednom se njemu pokvarila ta peglica, nešto je to bilo rano ujutru. Da li je to bilo čak na Pančevačkom mostu ili gde se to desilo, ne znam. Peglica se pokvarila, nije mogla, ne, to je bilo negdje kod vaš kući tamo u Skadarli i jednostavno nije mogla da krene. I šta će sad, Jovo zove Vuka. Kaže, Vuče, molim te, da li možeš da mi pomogneš? Kaže, Vuk, šta je, o čemu se radi? Kaže, treba mi za peglicu, pokvarila se, treba mi kilo ključ. Kaže, meni Vuk kasnije prepričava, kaže, ja pojma nemam šta je kilo ključ. Kaže, Jovo, sve mi traži, samo mi kilo ključ ne traži. Kaže, zašto? Samo mi kilo ključ ne traži. Možda mi traži sad krvi, sad naravno. To je humor što ne tražimo kilo ključ. Pa zašto? Pa daj Vuče pomozi, pa ne znam šta ću, pa moram da idem, pa ovo, pa ono. Kaže, zamisli, jednom sam pozajem isto tako čovjeku kao i tebi. Ja mu pozajem kilo ključ, on mi vrati pola kila. I sad je ovo, kaže, i ono, onda sad idu psovke i vređanje i to. Ali to je bio otprilike njihov odnos na kraju, Vuk čak nije ni znao, niti je imao kilo ključ, ali eto, to je tako prošlo. Da, oni su ovi da, kako bih ja rekla, jedan drugom tako da uteruju. Uteruju, šale, baš da uteruju, baš da uteruju. U tim nekim nepredviđenim situacijama. A kaži mi, Tapi, kakav je on bio kao osoba, recimo? Je li on isto posjedovao tako neku vrstu humora? Tapi je bio jedan gradski mangup, jedan momak ulični, kojem ništa u tom smislu nije bio strano, u tom smislu nije bilo strano, ali je imao jako dobru dušu. Želeo je da pomogne, želeo je da učini. Pa što da ti kažem, evo moja prva izložba u Novom Sadu. Sam ja praktično, eto šta sam tek počeo. Moja tri velika prijatelja. Joca Pejčić, moj džudista, drugar, veliki šampion isto bio. On mi organizuje tu izložbu. A na izložbu dođu u to vreme Vuk Bojović i Tapi da otvaraju tu izložbu. Sad ti možeš misliti za jednog slikara početnika praktično da ti dođu tri takva čoveka i da oni stanu iza svega toga. Tapi je bio neverovatan. Tapi je isto imao fantastične priče, imao je neki svoj smisao za humor. Proživao je u životu jako mnogo toga. Isto si mogao da sedneš sa Tapijem i da slušaš tri dana priče njegove i da ne veruješ. A sve te priče su istinite. Sećaš neke? Pa taj njegov mangupluk, recimo, on je otvorio, znači, sad kao da na željezničkoj stanici, mislim, više i nemamo željezničku stanicu, sad je to negde Prokopu, on je, recimo, napravio svoj šalter i prodavao karte koje on falsifikovao. Znao je da uđe, negde su napravili, mislim, da se razumemo, on je bio sa ove i one strane kriminala i sa strane naše države bezbednosti i odrađivo je što. Ali u svemu tome on je imao mnogo, pokazivao je mnogo nekakvog dara za humor i šarma i šmeka. Znali su da opljačkali su jednom nekakvu banku i ukrali su one poštanske čekove. Ti poštanski čekovi su bili jako naplativi, oni su svuda se mogu plaćati, posvetiti poštanskim čekovima. On je recimo znao da se maskira u to vreme, kad se to nije znalo šta je. Znao se da se maskira u transvestica, odnosno homoseksualca. Uđe u banku. U nekoj egzotičnoj garderobi, sa feminiziran onako i napravi sve da se cela banka smeje. I on da te putničke čekove, toliko zbuni sve da i činovnici koji tu treba te čekove da unovče, da ne obrate dovoljno pažnje da li su ti čekovi validni, valjani, ne provere, nego mu daju keš i on takav iziđe. Znači, bukvalno umeo da bude i glumac i cirkuzant kada je to trebalo. On je imao razne iskustva, on je bio kod jednog guru, a mislim negdje na Bahamima, koji ga je hipnotisao, pa je on proživljavao neke bivše živote, pričao o reinkarnaciji. U reinkarnaciju možemo da verujemo ili ne, to je stvar svakog čoveka naravno posebno, ali on
u to čvrsto verovao, tvrdio da je on Van Dijk, bio u nekoj prethodnoj reinkarnaciji. Ja sam mu čak odradio, to mu je onako bila želja, ja sam jedno čekao da mu nešto poklonim. On je sačekao dok ja ipak nisam malo nešto naučio u tom mom zanatu. I onda sam naslikao čuvenu sliku Antonisa, ne Van Dijka, nego Van Dijka, Jana Van Dijka. On je tvrdio da je reinkarnacija Jana Van Dijka. Jana Van Dijk je naslikao sliku čovjek sa crvenim turbanom za koju se pretpostavlja da je autoportret. I onda je on imao ideje lucidno, to je nevjerovatno bilo. I onda je on rekao, aj ti ovako, ti sad naslikaj moj portret, a u pozadini naslike kao da sam u galeriji i da iza mene visi portret Jana Van Dijka, odnosno taj čovjek u crvenom turbanu, samo nemoj da mu naslikaš smeđe oči, nego intenzivno plave, jer je tap imao intenzivno plave oči. Meni je žao što ja sad nemam taj portret da ti pokažem, to je ispalo jako dobro. On je htio da da poruku. Jedna duša u dva tela. Duh je besmrtan, a telo nastavlja da živi dalje. Kako je počeo da se razvija tvoj slikarski put posle tapije? Pa ja sam s tapijom bio u kontaktu praktično na njegove smrti. Nakon nekog vremena sam ja... Ti si prešao neki svoj oformio da, slikarski smatrao sam da sam video tapija to što sam mogao da vidim. Otišao sam, nakon toga to mi je isto tapij omogućio, otišao sam kod Dragana Martinovića u Mitrovicu, isto naš veliki slikar, video sam način na koji on radi, bio sam par puta kod njega, on mi je pokazao kakav je taj njegov slikarski stil, odnosno slikarski postupak, i objasnio mi nešto od filozofije, kako on doživljava celu tu stvar. Znaš kako, Ivana, tu čovjek gradi sam sebe. Ljudi mogu da završe bilo kakve akademije, bilo kakve škole, ili da im učitelj bude neko. Ti moraš sam u sebi da pronađeš određenu istinu, način na koji ti doživljavaš svet, kao što nam je svima dano da imamo različite rukopise. Svi isto učimo kako se pišu slova, a ne postoje dva čoveka na svetu sa istim rukopisom. E sad možda zamisliš koliko je to složenije kad je u pitanju i izbor teme, i kolorit koji tebi odgovara, i potez koji ti imaš, i crtež koji ti radiš, znači tu je ukupljeno mnogo više toga nego u pisanju, i tu se stvaraju potpuno različiti likovni rukopisi. Ja sam vremenom, ne mogu da kažem, odustao od tog nekog hiperrealizma kojem etapi učio, nego sam se više vratio nekom klasičnom realizmu, ajde recimo iz epohe Uroša Predića i Paja Jovanovića, ali sam opet ostavio određeni prostor za detalj, da neki detalj koji mi je jako bitan na slici ili koji mi je jako inspirativan sam po sebi, da njega istaknem. Da bude realističan. Nego nekad kad hvale moje slike, pa kaže kao fotografije, ja kažem, sad ste me uvredili, sad niste pohvalili, uvredili, to mora da bude bolje od fotografije. Fotografija pruža vrlo malo. Najbolja fotografija pruža vrlo malo. Recimo, ako pogledaš sad, ajde, ja sad navodim... Kao odrazu ogledalo. I više od toga. Tu su dva čoveka. Ti kad se gledaš u ogledalo, ti si sama. Ako te ja naslikam, ja sam dodao nešto svoje. Ako sam uspeo da verodostojno prenesem tvoj fizički izgled i da uđem u tvoj karakter, ali ja sam dodao nešto svoje, imaš neverovatno zanimljivu stvar da, recimo, poznati ljudi iz istorije, u tom vreme su bili poznati. Oni su bili kardinali, pape, ambasadori, državni službenici, činovnici ili biznismeni iz tog perioda, pa su ih slikali različiti slikari. Ti svi slikari su bili, recimo, slikari iz, svi, baš ovim o kojoj govorim, su bili iz baroknog tog nekog perioda. Pa, recimo, Franz Hals i Antonis van Dijk naslikaju isto čoveka. Se vidi da je taj isti čovek. To je nepogrešivo da je to isti čovjek. Ali on isijava nekom drugom energijom kad ga naslika Hals, a kad ga naslika Van Dijk. To je ono što, recimo, slikarstvo čini uzbudljivim i nepredvidivim. To je nešto, portret je posebno, recimo, meni je on najprivlačniji, najinspirativniji, vrlo je težak za savladati, vrlo je teško pogoditi sličnost. Kod portreta, kad, recimo, predajete nekome portret, mora da bude, Alfi me ubo ili Alfi ga ubo. Znači, to mora sličnost da bude idealna, ali onda morate da uhvatite i čovekov unutrašnji život, njegov duhovni život. I interesantno je ako je čovek veseljak, ali ima i svoje trenutke, da je namrgođen ili da je tužan, setan, zamišljen, kontemplativan,
ako ga naslikate u toj pozi, on mora da bude takav i da mu dodate, da ga i u toj varijanti istaknete maksimalno. Tako da je portret je nešto čega se vata vrlo mali broj slikara. Vrlo mali broj slikara se upušta i vajara se upušta jer je nezahvalan. Ljudi nemaju pravu predstavu o sebi. Svi mislimo da smo lepši i drugačiji nego što u stvari jesmo. Vrlo smo subjektivni kad smo u pitanju. Znaš koliko puta ti se desi? Ne verujem da si tako objektivna da ti se ne desi. Jao, kako sam ispala na ovoj fotografiji loše. Onda neko drugi uzme pa kaže, pa takva si. Ti sebe znaš samo iz jednog ugla. Onako kako se namestiš ispred ogledala. Ti ne znaš ni svoj profil, ni svoj poluprofil. Tako je, i selfie. I selfie. Gde si verovatno u nekoj pozi nasmejana, eto ima. Da, imam svoj ugao i to je to. I naravno, kad kažem na što ličim, kao pa to si ti. Ja uvijek kažem na što ličim. Na što ličim, a onda ti neko kaže... Meni se ne sviđa nikako izgleda preko kamere. Posti to, ali vidi, posti to umesno, idealizovanje ličnosti. Ako neko ima, kao ja, veliki podbradak, pa možeš malo da mu ga smanjiš. Ako neko ima veliki nos, malo ga stavi u senku. Ako neko ima male oči, malo ih naglasi sa trepavicama ili obrvom. To je nešto što je umesno. I to fantastično prolazi kad vi slikate nekog drugog, a ne poručioca. Kad čovjek poruči samog sebe, on uvijek bude nezadovoljan. On uvijek misli da je mnogo lepši nego što jeste. Tako da je to vrlo pipav teren. E sad, na taj pipav teren sam ja nekako ušao opet posredstvom najviše Vuka, a nešto i Tapija, i onda sam naslikao čitavu galeriju ličnosti iz našeg javnog i kulturnog života. Koga si sve slikao? Au, to je sad dugo da nabrajam, ajde samo neki od njih koji se setim. Slikao sam Mikija Manojlovića, slikao sam pokojnog našeg glumca, komičara, sjajnog Milorada Mandića. Mandu. Slikao sam pevača, isto, bolje da ne govorim ko je pokojni, samo ću im nabrajati imena. Luisa, slikao sam Zorana Lilića, bivšeg predsjednika države, Spasija Krunića, gradskog sekretara. Mnoge naše istorijske ličnosti i mnoge ljude iz politike, koje, estrade, koje eto, biznismene, Rodiće, Matijeviće, Milana Beka, jako oni su veliki. Sami dolazili do tebe i naručivali svoje dolazili, neki su dolazili sami do mene, a neki su te slike dobili na poklon od svojih prijatelja i kumova. Slikao sam i predsjednika države, slikao sam, posebno mi je draga Jorgovanka Tabaković, naša guvernerka. Ona je toliko jedna draga i mila žena, s njom se sjajno i lepo družim, ona je moja inspiracija, da kažem i muza. Uradio sam par njenih portreta, više što sam i ja forsirao da se urade, nego što ona to želela. Ona je želela jedan, a ja sam onda još forsirao da se urade još neki, vrlo mi je inspirativna. Inače, ona je moja i moj kolekcionar dobar, veliki je zaljubljenik umetnost i eto je vrlo je uspešno i ovim čim se bavi. Kurs nam je dobar, stabilan. Tako da, neka tako i ostane. Neka samo tako i ostane. Nju bi baš napomenuo ovako kao jednu vrlo vrlo dragu gospođu koju imam čast da poznam i da sam s njom prijatelje. Koliko sati slikaš dnevno? Ranije sam slikao više, dok sam bio mlađi, to čak išlo i po 8 sati dnevno, sad sam to nešto malo, nemam više tu energiju, a iskreno rečeno nekako sam istekao određenu rutinu u svim ovim godinama, pa slikam otprilike oko 6 sati dnevno sada. Svakog dana, ali i ostatak dana se uglavnom bavim slikarstvom. Gledam šta ima novo u svetu umetnosti. Vraćam se mnogo starim majstorima, od starih majstora se može mnogo reći. Koji su utici slikari ostavili, mislim, koji su to slikari koji su ostavili utici na tebe? Pa i tu ima jedna priča koja je, ajde, u nekoliko zanimljiva. Kad sam počeo da se bavim slikarstvom, onda me Vuk pre svega usmerio, kaže, gledaj najveće slikare, gledaj Tizijana, Rubensa, Rembrandta, Caravaggia, Velasqueza, Van Dijk-a. Ja sam njih zaista fiksirao kao moje omiljene slikare. I posebnu pažnju sam u galerijama svetskim obraćao na njih. To je tako trajalo dugo vremena. Kopirao sam mnoga njihova dela i dosta sam ih uspešno i prodavao. Dok nisam napravio jednu izložbu u galeriji 73, gde je direktor te galerije ili predsednik, ili ne znam kako se to zove, bio Đorđe Kadijević.
Znači, naš čuveni reditelj, likovni kritičar, erudita, pre svega, filozof. On je gledao te slike, našao je, naravno, neke zamerke, imao je vrlo iskrene komentare, što je meni mnogo značilo. Mnogo mi više znači kad u čoveka imam poverenja, kao što sam imao beskrajno poverenje u Vuka, u Tapija. Kad neko dobronamerno nešto kaže, ja znam da oni to meni ne govore iz zavisti, što oni to, recimo, tako ne umeju, nego zato što zaista žele da to bude bolje, žele da mi pomogu. I onda je teško čuti kritiku. Ali od tih ljudi sam primao te kritike. Nije mi bilo lako da ih čujem, ali kad prespavam noć, dve, pa kad sliku ostavim sa strane, vratim je nakon 10 dana, vidim da su bili u pravu. Đorđe je to odmah primetio i video je i rekao je da misli da sam ja po duhu i senzibilitetu mnogo bliže ruskoj školi slikanja, ruskim realistima 19. i sa početka 20. veka. Ja kažem, gde da ja njih nađem? U to vreme nije bilo interneta. Kaže, idi u ruski dom i kupi knjigu, ima knjiga sjajna o ruskim realistima. Ja odem u ruski dom, kupim knjigu, ne mogu to na ruskom da izgovorim, Šedervju, uglavnom svodi se na, kao majstori, najveći majstori ruskog živopisa, odnosno slikarstva, i tu se upoznao sa delima Šiškina, Rijepina, Kramskoja, Polenova, Surikova. Ja tu knjigu, evo i dan danas, ja ne znam, ja sam jedno plakao jedno 5-6 dana dok sam gledao reprodukciju u toj knjizi. Kakvi su to bili majstori, kakvom su lakoćom rešavali određene probleme, kakve su teme birali. Ja potpuno preokrenem sad priču i umjesto da se ugledam na epohu baroka i na ove slikare koje sam malo prepomenuo, ja počinjem da proučavam ruske slikare. Mislim da sam u tom trenutku, kad sam to shvatio ozbiljno i kad sam krenuo da kopiram naročito Šiškina što se tiče pejzaža, da sam tu napravio određeni kvalitativni skok i da sam počeo potpuno drugačijim očima da gledam i ono što mene jako zanima, a to su pejzaži Srbije. I mislim da jednog dana, eto, kad se bude pričalo, ili ako se bude pričalo, nadam se da hoće, o tim mojim delima, da ću ostaviti jedan određeni trag baš u pejzažima Srbije. Način na koji ih sad gledam i posmatram i kako sam ih posmatrao pre nego što sam se sreo sa ruskim pejzažistima je potpuno drugačiji. I sad nekako shvatam kao neki svoj zadatak. Izvini, ja stalno pričam, ti nikako da me prekineš. Ne, pričaj ti, ja sam. Da me nešto pitaš, počinjem da bivam, da ti kažem, počinjem da bivam naporan sam sebi. Ne. A ti si čudesan novinar, jer obično kad razgovaram s nekim, ostaje me da kažem da ili ne na kraju. Ne, moram da te pustim da ispričaš ono što želiš. Da, smatram da to trebam da ostavim kao neki svoj amanet i neki svoj doprinos umetnički našoj divnoj zemlji Srbiji. Mi ne znamo šta imamo. Srbija je predivna zemlja. I narod, ne samo Srbija kao Srbija, nego i svi prostori gde je srpski narod nekad živeo. Znači, od Krajine, od Korduna, Banije, Like, Severne Dalmacije, preko čitave Bosne i Hercegovine, tu se ne zna šta je lepše. Znači, od Kopaonika i Tare do, ne znam, Plitvičkih jezera i Slapova Krke, ne zna se šta je, malo je takvih lepota u svetu. Imao sam priliku, kažem, da i kao sportista, a kasnije nešto i kao turista, da proputujem dosta toga u svetu. I bio si u slikarskim kolonijama. Bio sam u mnogim likovnim kolonijama, ali doživeti pejzaž Srbije na pravi način i preneti ga na platno, na adekvatan način, smatram svojim svetim zadatkom, svojom misijom. Ja sam uradio do sada jedno stotinjak, možda i više, možda i 150 pejzaža Srbije i nikad nisam zadovoljan kako ih naslikam. Mislim da je to u prirodi još lepše. Recimo, ajde, čuveni motiv koji se često ponavlja, ajde probamo da nađemo takav neki sličan motiv u svetu, recimo Banjska stena na Tari, Vodice na Zlatiboru, vodopad Ripaljka, Lepterija, Sokograd, pored Sokobanje. To je čudo. Nedavno sam došao iz Jordana, a prošle godine sam bio u Meksiku turistički, i sad gledam i ne mogu da verujem. Gledam one jedne palme. Gledam tu vegetaciju koja je oskudna. Gledam te kamenjare i te, recimo, te čuvena pustinja sad u Jordanu, u Wadi Ram, u kojem sam bio. Pa mi imamo Deliblatsku peščaru, koja je fantastična. Zagajička brda koja su bajkovita. A opet s druge strane gledam pustinje, inače u Jordanu.
To nisu one pustinje saharske sa dinama koje se, ne znam, prelivaju kao morski talasi, pa menjaju svoj oblik, pa ne znam, te priče o otvorenom pustinjskom nebu. Mislim da to sve pretjerano. Mi sve to znatno lepše imamo u našoj Srbiji. Ja samo kad poredim drveće, kad poredite te neke palme ili eukaliptuse ili ne znam, i pogledate hrast, one čuvene zapise, bukovu šumu, platane, to je bar meni nešto predivno. List je drugačiji. Na svaki list je drugačiji, u svako doba dana ta šuma drugačije izgleda, ona drugačije diše. Ona drugačije diše pod različitim vremenskim prilikama. Tu je Šiški recimo bio neverovatan majstor, kad naslika šumu pred oluju, kad naslika pejzaž pred oluju, pa je nebo tamno, a zemlja, odnosno livada, trava, žbunje, drveće, kao da i sijava. Smatram da treba da u našoj zemlji pronađemo lepotu. Ne treba da je pronađemo, ona je svuda oko nas, treba samo da je primetimo i da uživamo u njoj. Samo da te pitam kao veliki patriota svoje zemlje, kako ti doživljavaš ovu trenutnu situaciju na Kosovu i Metohiji? Pa, da ti kažem, neko rešenje? Ne, ja rešenje nikako ne vidim. Situacija je, po mom mišljenju, jako teška. Mislim da ne stavlja na omča oko vrata. I mislim da ta priča, a ne bih hteo da budem defetista, ali mislim da je ona skoro izgubljena. I mislim da je ona izgubljena davno, davno. Moja jedna prijateljica, ona je jako, jako dobar filmski producent, Danka Milošević, je snimila fantastičnu jednu seriju, Jovanka Broz. Ne znam, možda si je gledala. To je serija koja je poludokumentarna, poluigrana. Jako je vešta i spretno odrađena. Šta smatram najvećom zaslugom te serije i nešto što je dalo vrlo jasnu poruku? Kako je trećerazrednu ulogu Srbija i srpski narod, kako su trećerazrednu ulogu imali u toj Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslavije? Trećerazredno. Kad se gleda taj partijski, odnosno pravi politički državni vrh, kad se gleda taj partijski politički vrh u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, to je prosto neverovatno koliko su Srbi bili zapostavljeni. A i u samoj Srbiji su bili na vlasti srpski poltroni, o Kosovu se nije vodilo briga nikakva, do 66. dok je Ranković bio na čelu bezbednosti, to se rešavalo nekakvim represivnim metodama, koje naravno nisu bile efikasne, a posle toga je tako nekako prepušteno samo sebi da bi onda dobili 74. status autonomne pokrajine, praktično republike, što je dalo naravno vetar u leđa da se od Kosova pravi država. Mi nismo naseljavali srpski narod na Kosovu, o njima se nije vodilo računa na pravi način, Albanci su imali veliku podršku i Albanaca iz Albanije i naravno Albanaca sa Kosova, lobirali su godinama se finansirali američki guverneri i senatori. To je priča koju su oni shvatili vrlo ozbiljno i radili vrlo ozbiljno. Ja njih mogu da razumem da oni žele svoju državu, ali je to strašno ako mi bez te države ostanemo, jer u duhu, u biću, u fundamentu, u esenciji svakog Srbina je Kosovo. Labus je ličko prezime i moj otac iz Like. Mi vučemo verovatno korene najverovatnije sa Kosova, sa reke Lab, čuvene reke Sitnica i Lab. U Lici su recimo žene uspavljivale decu u kolevci i tepale im, to kad kažu Kosovo moje, to je onda ono nešto što mogu najlepše, najtoplije i najdivnije da im kažu. Druge literature praktično nije ni bilo, nego srpske epske pesme. Ja sam na tim srpskim epskim pesmama odrastao i to sam sa Vukom, to smo recitovali do u beskraj. Da se one dele na predkosovski, kosovski, pokosovski ciklus. Znači, Srbin je Kosovo, kao što je Srbin Vuk u mitološkom smislu, tako i Kosovo u nekom etničkom smislu. Da li si slikao pejzaže Kosova? Jesi. Slikao sam pejzaže Metohije, slikao sam čuveni vodopad Mirušu, koju zovu kosovske plitice. Evo, ja se i naježim kad pričam o tome, bojim se da ćemo ostati bez svega toga i da će se vremenom ta priča istrošiti za jedan vek će... Ko zna šta će biti? Volio bi da bude drugačije. Da kažemo da je sve u Božim rukama. Neka tako. Baš tako mislim. Mislim da se mi sad trenutno
kao država oko toga baš ništa ne pitamo i da da će to opet biti kompromis velikih sila. Sad ću preći na, ako napraviću jednu digresiju, pošto smo pričali o Kosovu, a sad moram da te pitam, ti si naslikao portret patrijarha Pavla, i to ne jedan, nego 70. Zašto baš patrijarha Pavla i gde je završio taj tvoj prvi portret? Pa to je isto ispalo nekako slučajno, a kasnije je tako doživjelo neki svoj, bukvalno i medijski, i moj lični život se potpuno promenio sa tim portretom. Došao sam nekim slučajem do jedne dobre fotografije patrijarha Pavla, gde on sedi na patrijarhijskom tronu sa štapom u ruci i gledam fas, svetlo pada jako lepo, meni je ta fotografija bila impresivna, a patrijarh Pavle mi je bio impresivan ne kao patrijarh, ne kao ličnost. Kao ličnost, kao mudrac, kao asketa, kao neverovatno snažan čovjek. Kada me neko pitao šta misliš ko je najsnažniji čovjek na svetu, ja bih rekao patrijarh Pavle. Naravno, ima svakakvih ljudi koji će da negiraju sve, pa su mnogi rekli šta sad patrijarh Pavle zato što je postio išao peške, ne znam, ovo, ono, pa što to drugi ne rade kada je to lako? Zašto drugi ne žive tako asketski, zašto ne žive u takvom duhu plemenitosti, dobrote i ljubavi? Od njega se nikad nije mogla čuti nikakva loša i pogrešna reč, a da ne govorimo kakav je intelektualac, koliko je duhovan čovjek bio i koliko su njegove misli i izreke originalne, one ne mogu da se nađu ni u grčkim zapisima, ni u egipatskim, niti u bilo kakvim filozofskim raspravama. Znači, jednostavno nevjerovatno čovjek, ti si mi rekla sad pre emisije da si ga videla uživo, ja nisam imala tu sreću i čast, i da si, šta si osjetila? Svetlost, znači da je svetovno biće. Duhovno biće. Duhovno biće. On je duhovno biće. On je duh koji hoda, bukvalno onaj pozitivni duh. Živi svetac, mislim, ja sam videla živog srca. Ono što sam ja osetila, to je to. Evo, ja sam... Nisam jedina, pretpostavljam da su ljudi koji su bili isto, to je bilo u sabornoj crkvi, na liturgiji, su osetili isto što ja. Prosto osetiš neku toplinu, svetlost, kad je prošao snagu te vere, ne znam, ja prosto neobjašnjivo je osjećaj. Da ti završim ovo, pa dve anegdote u vezi njega, koje sajde možda malo manje poznate. Naslikao sam taj portret onako srcem i dušom, uživao sam beskrajno u tome i odneo naravno kod koga ću drugog nego kod mog dragog Vuka. On mi je tu ukazao, jedan moj prijatelj, isto slikar odličan, Nenad Stanković, mi je ukazao na neke greške na tom portretu. Loše sam rešio njegovu bradu, ja sad govorim o nekim čisto tehničkim detaljima. Lik je bio pogođen, energija je bila dobra, karakter isto tako. Pozadina je bila loša i bradu sam rešio dosta diletantski. Jednostavno nisam ni znao kako da napravi način naslikam bradu. Naravno, odmah sam se vratio ruskim slikarima, pogledao sam kako je to radio Kramskoj i Rijepin. Rešio sam bradu na drugačiji način, promenio pozadinu, taj portret je finuo i dobio svoju pravu snagu i kvalitet. Vuk je odmah zvao svoje ljude iz patrijaršije koji su došli, videli portret, odneli ga u patrijaršiju, predstavili ga i on je, nažalost, počivši vladiki Amfilohiju, koji je istog trenutka rekao ovo kupujemo. Patrijaršija je kupila taj portret od mene i dogodi se da se patrijarh 6 meseci nakon, znači, preuzimanja portreta u pokoju. U tom trenutku je predsednik države bio Boris Tadić, a VD patrijarha Pavla je bio Amfilo Heradović. I oni su govorili, izdali su saopštenje da je patrijarh preminuo, da se upokojio, govorili su o njegovom liku i delu, a moj portret je bio između, znači, vladike Amfilohija i Borisa Tadića. To su preuzele sve svetske stanice i praktično čitav svet video i tu moju sliku između ostalog. Slika je na kraju završila u Patrijaršijskom muzeju, ona uvek šeta čim dođu neke delegacije, taj portret se nosi iz muzeja u Crvenu Patrijaršijsku salu gde se vode ti razgovori, tako da je on uvek prisutan u Patrijaršiji svojim likom i delom i tu sam ja, moja malenkost je
tu dala neki doprinos. Na osnovu tog portreta mnogi ljudi koji su to videli su poručili sledeći. U vreme kad se on upokojio, verujem Ivana da sam imao 1000 patrijarhovih portreta, ste im prodao. Ti se i sećaš kad se on upokojio, to je bila prava, to je nastala nekakva prava, ne mogu da kažem euforija uglavnom nešto što je pozitivno, ali to je bio jedan duhovni šok za ceo pravoslavni narod. Znaš i sama koliko su bili redovi samo da se poklone ispred seni patrijarha Pavla. Međutim, ono što je zanimljivo i što samo govori o liku i delu tog svetog čoveka, je da je ovoliko godina nakon njegove smrti, on je preminuo od 2009. Znači, prošlo je već 24 godine, da interesovanje za njegov lik i delo nije splasnulo. Neće ni nikada, to je tako monumentalno delo da će to, dok je sveta i veka i dok je nas na ovoj planeti, da će se znati ko je patrijarh Pavle. Zato sam naslikao ovoliki broj portreta. Ljudi i dalje žele da imaju njegov portret na zidu. Jedan moj portret, recimo, kupio Društvo srpskih domaćina. Ne samo što sam naslikao više od 70, ja mislim 80 njegovih portreta, oko 80, nisam vodio evidenciju, nego je interesantno što sam radio njegov portret po sigurno 20 različitih poza koje sam nešto ja birao, nešto ljudi koji su imali ideje kako bi to želeli i kako bi to izgledalo. Neke određene motive sam ponavljao iste, sam ponavljao i po 10 puta. I to je isto interesantno i nikad mi nije teško. Uvek beskrajno uživam, jer kao da proživljam priču tog divnog bogočoveka, njegovih misli, kao da korespondiram s njim svaki čas. I kad hoću da napravim nešto loše, kad hoću da napravim nešto što nije primereno, da ispoljem nekakvu sržbu, gnev, ljutnju, kao da me neko opomene po ramenu i kaže nemoj, a to je patrijarh Pavle. Kao da mi stoji negde, kao da mi je uvek negde prisutan. Jedan moj portret je završio, koliko znam, i u Muzeju Ruske pravoslavne crkve. Kupili su srpski domaćini od mene i poklonili su, kako se zove patrijarh, mislim Aleksej. Ruski patrijarh Aleksej, on je bio i bili smo zajedno na grobu patrijarha Pavla. Tada mu je poklonjen taj portret i koliko znam završio u Muzeju Ruske pravoslavne crkve. Tvoje slike se nalazi u sabrani, u hramu Svetog Save. Ne znam, to mi je sad prvi glas. Možda, ne znam. Ja sam tako čula. Ja ne mogu da kažem ono što nisam siguran, ne znam. Ne znam, da ti ispričam dve anegdote o patrijarhu Pavlu koje su malo manje poznate. Patrijarh je bio neverovatno vrcava duha i duhovit. To svi znaju. Čuvena njegova priča šta bi bilo da se nisu zaklali na siromaštvo kad su počeli da dolaze vladike sa Audijima, Mercedesima i skupim automobilima. Ali su zanimljive dve njegove priče i njega sam isto portretisao. Vladika Filaret, on je bio vladika u manastiru pored Prijepolja, ne mogu sad da se setim kako se zove manastir pored Prijepolja. Dobro, nije ni važno, uglavnom njih dvojica su bili zajedno, vozili sa autom. I vozio je Filaret, vladika Filaret. Patrijarh je bio pored na mesu suvozača. Sad vladika Filaret vozi ludački, u krivine uleće, brzo, prebrzo, pretiče, to je katastrofa. A patrijarh Pavle onim unikavim glasom kaže: časni oče, ubićete nas polako. A ovaj mu odgovori na to: ne bojte se, kaže, ne bojte se, preuzvišeni, Bog je sa nama. A on kaže: da, ali je đavo za volanom. A druga priča je bila, kad su bili negde na nekakvoj proslavi, pa su se malo kasnije opustili, i sad je tu, po pričanjima mnogih, vladika Filaret, koji je onako bio prilično narodni čovek, malo se opustio previše, uz koju čašicu više, i kad su nakon toga imali razgovor, kaže mu patrijarh Pavle, kaže: mogu da vam oprostim što ste se napili, mogu da vam oprostim što ste bili na stolu i pevali, ali nikako ne mogu da vam oprostim što ste krstom otvarali pivo. Eto, takav je bio patrijarh Pavle u toj nekoj svojoj duhovitoj i zanimljivoj varijanti, znači bio je kompletan u svemu. Tako da ti dan danas uživanje kad slikaš. Neverovatno uživanje. I neverovatna priča kako me
Ja se inače svako veče i svako jutro krstim pred mojim portretom Patrijarha Pavla, koji se retko zadržava kod mene. Ovaj, nekoga kupi, pa onda slikam sledeći. Ali on je, znači, mesto za molitvu. Moram da te pitam, brojiš ti svoje slike? Koliko si do sada naslikao? Pa naslikao sam negde, ne brojim, sve zajedno sam naslikao, ja računam negde oko 800 slika možda. 800 slika, verujem da je od tih 800 jedno, pa bliže 300 ih je u inostranstvu. Te slike su kupovali neki stranci, naši ljudi u inostranstvu, a imam i saradnju s nekom američkom galerijom, za njih slika neki poseban program. A kaži mi, da li imaš kao većina slikara, to jest umetnika, a to važi i za ove stare slikare, da se teško rasteš od svojih slika? Pa od nekih da, vrlo retko, zato što mogu da ih naslikam opet. Ja ne mogu više da vratim taj trenutak dok sam slikao tu sliku. Sde se da nekad sliku nećeš da prodaš, da ne možeš? Ne, ja nisam u toj poziciji da neću da prodam po neadekvatnoj ceni, ali ako je cena adekvatna, prodam. Ima samo jedna slika koju nisam prodavao i imao sam dobre ponude za nju i bilo bi rezonski da sam je prodao, ali mi je ta slika posebno draga, jedna moja lična mrtva priroda, gde je moja gitara, moja harmonika, neka moja stara sandala, krigla iz koje pijem. Tu sam sliku slikao kad mi je supruga bila prvi put u drugom stanju sa mojom najstarijom ćerkom Ninom i nekako sam proživljavao taj tok njene. Slika je velika, radio sam je dugo. Za taj moj pravac koji ja radim, to je baš onako velika slika, 122 sa 100. Radio sam je dugo i proživljavao sam tu celu priču. I to mi je nekako ostala uspomena na taj trenutak, možda najznačajniji u mom životu, kad sam dobio prvo dete. Jel može da se živi od ove profesije? Pa ja vidiš da sam živ, bar za pa mislim, može da se izdržava porodica, da se pa, zasad, živi nekim normalnim životom. Za sad može, supruga mi radi, zajedno nas to dvoje nekako vodimo to domaćinstvo, za sad može, eto da kažem da se može, ja sam sasvim zadovoljan. Daleko od toga da sam boga čovek u materijalnom smislu, ali sam sasvim zadovoljan načinom i standardom kojim živim. I mislim da sam s druge strane jako boga čovek. Zato što ne želim ono što nemam. A da li misliš da je stanje danas u kulturi jako kritično? Da je sve manje emisija posvećena recimo kulturi, tipa slikarstvu, drugim granama umetnosti i da se više pažnje poklanja nekim reality Ivana, stanje nije kritično, stanje je katastrofalno. Stanje je katastrofalno. Na što će izići ova naša omladina, naša deca, evo i ti imaš malu decu. U stvari, tvoja više nisu ni mala. Ja imam još jednog malog. Vrlo teško se borim s njim. Situacija je katastrofalna. U svakom smislu. Znači, ono što smo mi kao deca gledali, kocka, kocka, kockica, ne znam, pa opstanak, pa te edukativne emisije, pa Koraliću, Paniću, u najranijem periodu, pa kasnije kad smo bili malo zreli, mi smo gledali, ne znam, ajde, mislim da sam ja sad ovde najstariji u studiju. Bile su neke divne emisije, bila je emisija koja se zvala Kino oko, koja se bavila nekim ozbiljnim društvenim temama. Opstanak. Opstanak, David Bellamy, recimo emisija o prirodi. Mi smo nekako to gledali i rasli i stasavali. Znalo se za slikare, znalo se za književnike, imali su i mesto da se družili, to je bilo klub književnika, kasnije je to bilo u Zoološkom vrtu kod Luka Bojovića. Mi više niti imamo takvih emisija, niti imamo takvih mesta, niti se ljudi poznaju. Sve se gleda kroz novac, isključivo kroz nekakvu tu materijalnu prizmu. Antikultura je stravična, prodor sa zapada posebno tih ludosti, tih budalaština, tih gadosti je neverovatan. Reality programi mislim da su oni nekog satanskog porekla i da izvlače iz čoveka ono najgore, najsramotnije, najprimitivnije. Naravno, ne gledam reality programe, ali kad se u nekoj emisiji pomene kritika ili kad se izruguju ti reality programi, onda vidim neke scene za koje mi je potpuno neverovatno da ljudi sebe mogu da spuste na taj nivo koji je daleko, ne može da se ne kaže životinski, životinja nikad ne radi ništa što je suvišno. To je nešto što je ispod ljudskog dostojanstva. A to je nešto, nažalost, što verovatno ogromna većina ljudi gleda, jer tih reality programa ne bi bilo toliko
da nemaju veliku gledanost. To nekako mora da se naplati. Meni na mobilnom telefonu, kada uđem u Google, recimo i hoću da nađem neki podatak ili nešto mi treba, recept, nešto iz Wikipedije, nešto što ja ne znam. Meni ovako lista izlazi šta se desilo, znači to su glavne vesti, šta se desilo u zadruzi, u parovima, u ono ranije je bio, ne znam, veliki brat, ovo. To su neke informacije, znači, sa kojima ljudi žive. Šta očekivati od mladih ljudi, ljudi srednjih godina, ako njima duhovni modus, neki primitivac, polukriminalac, propala pevačica, pevačica i ne propala, ali pevačica koja niti lepo peva, nisu joj lepe pesme, niti liči na nešto, nego je verovatno ko zna na koji način došla do toga da bude uopšte u tom programu, gde se ne može čuti ni jedna pametna reč, nego samo gluposti i gadosti. To je nešto, ja mislim, čega se svi normalni ljudi zgražavaju i preziru. Ali ako je to nešto što se zvanično i oficijalno forsira, ako je to nešto, te televizije koje puštaju te reality programe, one dobijaju, kako se to zove, ti to sigurno znaš, nacionalnu frekvenciju, znači dobijaju prostor da forsiraju tako nešto, onda ja mislim da se to ne radi slučajno. Da je to priča koja se organizovano radi na globalnom nivou, što smo mi naravno, kao što sve loše usvajamo, ništa dobro, tako smo i ovo loše usvojili, onda je to nešto strašno. Mi bi protiv takvih stvari trebali da se borimo lepotom. Što je rekao Ljubio Vršumović, domovina se brani lepotom. I umetnošću. Lepotom, kulturom, umetnošću, pametnim, pravim ljudima, neimarima. Kad si gledala ti, Ivana, neku emisiju o nekom inženjeru? Inženjer Nikola Hajdin je recimo napravio Titov most preko, u svoje vreme stare Jugoslavije, koji je spojio Krk sa Jadranskom obalom. To je most koji je neverovatan, koji je vredan divljenja, samo tako. Kad smo pogledali emisiju o nekom inženjeru, o njegovom životnom putu, o nekom lekaru, mi umetnici možemo samo slučajnošću, evo ovakvim ljudima pametnim kao što si ti, da dođemo i da kažemo koju reč. E pa možda će ovdje da bude postoje. Ne, ali da ti kažem, za nas više nema mesta na televiziji. Ja sam pitao jednu svoju prijateljicu koja radi u prvoj televiziji. Ja kažem, da, imaš neki program. Želeo bi da kažem nešto. Želeo bi da uputim ljude da postoji nešto drugo van tih gluposti. Kaže, ne, to je gledanost, rating gledanosti je, kaže, mali, nema što da, mislim, mi kad se izborimo za 20 sekundi negdje da kažemo nešto u nekoj emisiji, to je, Dobro, mi se ne borimo za share, mi s gostima... Ja sad ne hvalim tvoju televiziju, tebi puno hvala što si me pozvala i što si mi dala ovoliko prostora da nešto kažem. Mi se borimo za ljudske priče i da gosti kažu nešto pametno, a sve moram da ti pitam, kako je tvoja poruka za gledalce Balkan Info? Živite život u skladu sa prirodom. Radite na sebi, obrazujte se i mislite svojom glavom. Siniša, hvala ti što si bio naš gost. Nemamo više vremena za razgovor koji je mogao mnogo da se produži i da bude dublji, ali nadam se da se vrlo brzo vidimo ponovo, da nastavimo na nekim stvarima gde smo započeli samo, nismo do kraja ispričali i mnogo drugih tema. Hvala ti, Ivana, mnogo. Ja ne znam koliko je ova emisija trajala, ali meni je ovo prošlo kao sekund. Jeste, zato što je bio zanimljiv razgovor. Hvala ti puno. Hvala tebi. Poštovani gledalci, gledali ste intervju, pratite nas svakog dana, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.